I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u prvu epizodu agar.io. Danas ćemo malo da igramo. Možda je neko od vas čekao da igramo to, tako da, evo, igramo, počinjemo. Evo malo secka ovdje. Kako? Nema zajma iz početka. Ali sam ga izbjegao. Beži. Beži. Ko ne znam šta je Agario, to je igra gdje ste vi kugla i ima i drugih ljudi. Naprimjer, ako je neko manji od vas, kao što je ovaj lik. Beži, Mars je tu. Pa, ako je neko manji od vas, vi možete da ga pojedete. I onda vi postajete veći. Ako je veći od vas, on može vas da pojede, tako da vi trebate bežiti, a možete na početku sakupljati ove kuglice. Pa ako hoće mi se pridruži, ne pogleda Facebook stranicu The Serbian Steve HD i nek da neki server pa da igramo zajedno, da budemo tim. Ako vi želite, ja bi verovatno bio, tako da dajte i lajkove. Ali ja sad bežim. Koliki je bio. Ne vezajmo iz početka, joj. Ajmo. Kod brata igrao sam onako bez veze nešto i odjednom samo počeo budem 13 i tako, bilo je to na telefonu možete vidjeti koji ste, možda do 100. mjesta vidite. Ko hoće mi spredruži, kao što sam rekao, nek ostavi na Facebook stranici The Serbian Steve HD i bit će i u linku face stranica. Nek ostavi neki server, party, pa ćemo moći da igramo. Ja se zovem Steve SRB. A mogu da pozovem i moje druge drugare, youtubere, pa i mi možemo da igramo. Naprimjer kao što je The Serbian Pro. To je, zaboravio sam ime, nema veze, daću vam u linku. Daću i link njegovog kanala. Opa, vidite koliki smo. Beži. Ja vidi ovo koliki je. Dobro, nismo i dalje u top 10, ali veliki smo. Ja, beži. Pobeđit ću mu. Ovaj lik je htio mene da pojede, ali nije mogao, pa je to što je ispalio, ta kugla što je ispalio bila je mala, pa i da ću ovo pojesti. Opa, idemo. Možemo još malo, možda među 10, a nije, 497 je najveće. Na veze, možemo možda stignemo u ovoj epizodi. U ovoj epizodi cilj nam je da stignemo do top 10. Pa ajde probamo. Trebao bi ovdje da idem. Da, ovdje ima dosta kuglica ovih. To mi pomaže još više da rastem. Evo nekog plavog. I ja, tamo su veliki, tako da ja bežim ovom stranu. Ja, vidi ti to. Ali ovo je veliki tu kine. Ovo je mnogo veliki. Izgleda da je on drugi ili treći. Možda i prvi. Evo i ovdje veliki. Da li je ovo normalno? Izgleda nije. Bež, ne, jao. Kako, brate. Ja, kako je mogo da me pojedem. Kako mrzim te velike kad krenu da ispale, to je ja. Još sam i mogu još da mogu sam još da vam pobegnem, imao sam šanse,
ali uspio nekako da me pojede, pa krećemo iz početka. Ako ne uspijemo među 10, šta se radi, možda u sljedeću budemo uspjeli, opa. Bio sam jednom prvi, ali tad nisam imao YouTube kanal. Koliko je hvala da ga pođem to, bre. Tako je. Nije taj Kineman, on je sad bio tu. EA, izvini EA, zato što si ugasila FIFA World. Ovaj je velik, beži. Stark, Tim. Aj, hoću što veće da budem za vas ljudi, da budem barem među prvi 10, ali gleda se to neće ostvariti. U drugoj epizodi ćemo ići na Agar Balkan, ćemo igrati sa Balkancima, yeah. Dobro, onako smo veliki, srednji, ovo 8, ohohoho, beži. To bre. Thank you. Daj još malo, ajde. Daj celo. Inače da je nije ugasio FIFA World, vi bi sad gledali FIFA World. To bre care, daj još malo. To. Yeah! A još. Evo i tebi. Carina. A isti smo. Ajde, jej, dođi malo te pojedem. Na Agar Balkan možda ćemo igrati sa mojim drugom Lukom, pa će biti zanimljivije. Ako hoće od vas, kao što sam rekao, postite Face stranicu, dajte server pa da igramo zajedno. Zovem se Steve SRB. Ovdje ima dosta ovih kuglica, to je dobro, sad ću porastem. Ajde probamo ovog. I ne, on se spaja. Ali ja sam već od njega izgleda. Ovo ima male delove. Daj meni. No, ono će mene da pojede, beži. Dobre, nije me pojelo. Daj meni. Molim. Čekaj. Pošto ja za ljudi moram idem, a za novu godinu dobijam malo sluške, ono pro, pa će biti možda i unboxing. Pa nismo uspjeli u top 10, ali možda u Agar Balkan uspijemo, tako da vidimo se u sljedećoj epizodi. Ajde.